Dobro večer, gledaoci dragi. Krila je na prozoru, čuva da niko ne upadne, ali pronašli smo šta? Neki beo prah. Čini nam se da je brašno, ali nikad ne znaš. E, nemoj mi to radi, to će nam je na mjeru. A, dobro, pa neću puno. A, što se gađaš ustav? E, moglo si da me ugušiš, mogu sam da umrem. Vidi, ništa se ne vidi, cela kamera je bela, brate. Ja, ubila si me. U ime oca i sina i Beograda. E, vidi ovo sad. Vidi sad ovo. Da gledaš? Vidi sad ovo. Vidi sad. Vidi sad. Eto. Lako noć, prijatno.